idemo ostvariti Luninu ludu ideju. Da, bez da niko od naših sazna. I pogotovo nadamo se da se neće vidjeti. Tako da idemo se istetovirati. Ja twin 1. Ja twin 2. Evo Tako ga, tu da. smo našli prvi tatu. Tu smo našli tatu. Ok, idemo u... Dobar dan! Mi smo došli istetovirati twin 1. Twin 1. Tako je, a bez da naši roditelji znaju. Jeste puno djece? Jesmo. Ok, i što vi možete pjeti? U redu, ali zato ćemo mi pokazati nešto jako i fascinantno, vidite? Jer ga vide Luna. Ako smo uzbuđene. Baš jesmo. Jao! Menjamo za malo peramata, ali dobro. Dobila dizajn. Da, i sad ćemo taj dizajn predstaviti ovdje. Da. Ure, možete doći da preslikamo. Mi smo tolike budale da smo ušle u isti salon, nije naša mama. Znači da hvalim. Ali nema veze, ja sam se malo ona se vratila. To neće biti za naše putovanje. Tako da se nadamo da se mama ne ljuti i vidjet ćemo kako bude doma. Ali ako ništa, znamo da je salon dobar, da nismo krivo birale.